Predsednik opštine Mladenovac Dejan Čokić potpisao je ugovor o sprovođenju projekta Pravo na dom, čija je vrednost blizu 94.000 evra sa delegacijom Evropske unije u Srbiji. 90% vrednosti biće finansirano iz predpristupnih fondova Evropske unije za Srbiju, a preostalih 10% iz budžeta opštine, rekao je koordinator odbora za evropske integracije opštine Mladenovac Igor Kojčić. Projekat je namenjen interno raseljenim osobama, izbeglicima i povratnicima po sporazumu o readmisiji. Realizacijom projekta predviđeno je da se izgrade dve montažne kuće i da se dodeli 10 paketa građevinskog materijala za interno raseljena lica. Takođe, plan je da se i da 6 kredita za start-up biznise, odnosno za nove biznis ideje, kako bi se, kažem, ekonomski osnažile te porodice. A u okviru celog projekta će biti planirane i određene edukacije, što poljoprivredne, što zanatske, kako bi ti ljudi bili, da kažem, osposobljeni i da na neki način samostalno egzistiraju u nekim tržišnim uslovima na teritoriji gradske opštine Mladenovac. Ali ono što je, recimo, zanimljivo konkretno u ovom projektu jeste da je na insistiranje, da kažem, predsednik opštine Mladenovac na neki način obezbeđena i mogućnost da se i, da kažem, dve domicilne porodice, odnosno porodice domaćeg stanovništva koje su najugroženije, budu obuhvaćeni ovim projektom. Predsednik je prosto insistirao na tome kako bi se na neki način pojačala ta inkluzija tih ljudi koji su, da kažem, nemilom došli u naš grad, a sada su naši dragi sugrađani i ljudi koji su tu ostali, odnosno ljudi koji su tu domaće stanovništvo. Tako da ćemo u celom projektu preraspodeliti te pakete i u principu imat ćemo, da kažem, eto, recimo 8 paketa građevinskog materijala koje ćemo dati interesovanim licima i 2 paketa najugroženijem stanovništvu koje je, da kažem, domaće stanovništvo. Kojičić kaže da će opština Mladenovac i u buduće kroz implementaciju projekata finansiranih iz predpristupnih fondova Evropske unije realizovati svoje strateške planove jer, kako kaže, u njima postoji velika mogućnost za rešavanje različitih problema koji muče Mladenovac.